Dragi gledalci, ja sam danas zakasnila. Izvinite, molim vas, ja vidim da su ovde svi stigli pre mene, čak je i Milka stigla ranije, ona obično dolazi kasnije. Ovo je 32. emisija, 60. ciklus, super finale TV Slagalice. Svi su već tu, Nada na svojoj poziciji, Nada Danić. Kako ste, Nada? Odlična sam danas. Novi dan, nova sreća, vidjet ćemo. Vidim, stigao vam je ranije autobus nego meni. Tako je. Neka bude uspešno. Hvala lepo. Sve najbolje vam želim. Bojan Savić, crvena pozicija. Kako ste vi? Pa dobro, poslične emisije, prilično dobro. A, vi ste se već opustili i vi ste došli na vreme, pa tako ležite. Ja nisam nišao neki. A niste? Dobro. Sve najbolje vam želim. Hvala. Dragi gledalci, vi znate ko je naš supervizor. Milka Canić, supervizor TV Slagalice. Dobroveče. A sada su na redu nagrade. One nagrade koje će osvojiti naši takmičari, oni koji se plasiraju na drugo mesto, dobit će Jeep Xuan Huan COC1 koji daruje autokuća Progres i Mišu Internacional, zvanični distributer i prodavac u Srbiji, a prvo plasirani takmičar osvaja kuću, divnu kuću od 70 kvadratnih metara koju daruje Bor Promet iz Ivanjice. Svi ostali imaju šansu da se takmiče za zaista vredne nagrade, više miliona dinara je fond za nagrade. Spremni smo za prvu igru. Nado, izvolite. Š. Stop. T. Stop. U. Stop. S. Stop. S. Stop. O. Stop. P. Stop. N. Stop. A. Stop. A. Stop. A. Stop. Nije greška. I na kraju V. Imate reč od koliko slova? 10. 10 slova. Bojan? 9. 9. Sad vidim, M ima 2 N, M je još i nezgodno, radije ne bih rekla. Dobro, damo odmah prednost Bojanu. Saopštavan. Saopštavan. Saopštavan, to je reč. Da. Aha, imate reč od 10, a ne 9 slova, kao što ste prijavili. Uspavanost je reč koja ima 10 slova. Dakle, u prvom delu igre ostajemo bez poena, ali imamo drugu šansu, Bojane. Stop. Odnosno Stop. vi. Stop. P, K, Stop. A, Stop. N, Stop. O, Stop. E, Stop. R, Stop. E, Stop. N, Stop. R, Stop. P, O. Vreme isteklo. Ivane? 10. 10, odlično. 11. 11, još bolje. Nepokvareno. Nepokvareno. Nema do. Nemamo slovo V. Reč je dobra, ima 11 slova, ali za tu reč fali slovo V. Bojane? Nepokorena. Nepokorena.
To je i naša reč. Desislav. Na redu je igra Moj broj. Nada? Stop. Vaš broj je 729. Birani brojevi su Stop. 7, 6, Stop. 5, Stop. 3, Stop. I stop. 15 i broj 50. Vreme isteklo. Za promenu tačan broj. A vi, Bojane, i vi imate tačan broj. Izvolite, Nada. 15 puta 50